Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, u večerašnjoj emisiji o letilici, koja će snimiti malo staru pauzu, nešto više saznaćemo o ovoj letilici dronu, potom o ličnom razvoju, pričat ćemo o baletu, ali i o drugim tehnikama. Dobrodošli u novi ritam grada. Čuli ste kratko o temama, a sada pogledajte ko su moji i vaši gosti. Gledate Ritam grada. Snimatelj i reditelj. Zdrava ishrana i fizička aktivnost. Balerina, voditeljka. Praktičar rekonekcije. Gledate kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul, Stara Pazova. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure. Nega kose botoksom. Trajno ispravljanje kose. Profesionalno šminkanje. Za sve vaše najvažnije trenutke. Nadogradnja i izlivanje noktiju. Privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit. Šišanje svećom. Najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi. Ćirila i Metodija 26 310 052 i 06 382 11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote Mimi. Ja sam Nedeljko Bilkić i gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, nešto zanimljivo vidite u kadru. Moj gost Nenad Jović, snimatelj i reditelj, a pre svega dobro mi došli. Dobar dan. Vidjeli smo u kadru i dron letilicu. To je nešto što je popularno u posljednje vreme. Jeste, da, u posljednjih recimo dve godine je baš postalo popularno. To je neka nova vrsta snimanja iz vazduha i eto. Sreća je da uspevam da pratimo svetske trendove. Koliko košta ovakva letelica? Pa ta letelica u suštini sa ovom, ovo je inače letelica Phantom 2, DJI proizvođač zadnje generacije koja je izašla, sa kamerom
isto zadnje generacije, GoPro kamera u pitanju, Hero 4 Black Edition, košta negde oko 2000 eura, s tim da naglasim da je ovo namenjeno za profesionalno snimanje. Znači, gledalci će imati prilike da pogledaju malo Pazovu iz vazduha. Evo recite mi, ovo je letilica, ali tako? Jest, na nju je prikačena kamera, ali tako? Tačno, to je kamera, znači ovaj ovde deo. Vremenske uslovi ili nešto smetaju? Ne, bitno da ne pada kiša i da nije ekstremno jak vetar. Ovo ostalo nikakav problem nije. A šta vam je ovo i ovo to, ovo je u suštini radio stanica sa kojom se rukuje letelicom, znači ovde se podiže gore, tako? Dole, levo, desno. Ovdje imate i, spušta. Je li tako prikazujete? Ovo je video link, video. Znači da uživo gledamo šta snimamo. I ovaj, ako je letelica daleko kilometar ili dva, ne vidimo, vizuelno je ne vidimo, onda je pratimo preko video linka i u suštini tako snimamo. Da. To je kamera GoPro, znači ta Hero 4 što sam pomenuo, i ovo je letelica, originalno pakovanje, Phantom 2. Tri godine se bavite ovim zanimljivim poslom, snimanja i montiranja. Jeste, da, tačno. I snimanjem, i montažom, i produkcijom, tako da, s tim da naglasim, prve godine skoro da i nismo imali posla. Prošle godine je to krenulo i ove godine već ide svojim tokom. Sva slavlja. Prezen. Naravno, slavlja, rođendani. Sve što žele da se snima iz vazduha, sve može. Jeste, sve može. Bukvalno sve, znači i poljoprivredne površine, i zgrade, građevinske objekti, stari, crkve. 20 minuta letelica jeste, može da je u vazduhu? Da. Ona može odjednom da bude 20 minuta, s tim da ako se promeni baterija, naravno imamo više baterija, može da leti, znači bukvalno ceo dan. Tako da... 400 metara je neki maksimum, jeste. Zakonom je tako... Da, zakonom je regulisano da letelica sme da leti ne više od 400 metara zbog aviona, helikoptera koji leti. U suštini, ta letelica mi je tako i namestimo da ni ne može da leti, jer više od 400 metara, a u daljinu, znači, ne preporučuje se da leti dalje od 2 km, 2-3 km. Jesu padočani bili iznenađeni ili kako su reagovali, ne znate, ali... Da, to znači, čućemo kasnije. Dobro su reagovali, lovaca nije bilo u okolju. Imamo sreće da nijedan lovac nije posumljao da je nešto drugo pitanje. Volite da snimate te stare građevine? Kako da ne, stare uživate građevine, stare kuće, recimo, objekte, crkve, znači to je meni nekako najlepše, tako da, ili venčanje kad je ispred crkve ili nešto. Sve ovo lepo izgleda, ali ne preporučujemo svima onima koji su tek kupili da može da dođe do nekih neželjenih posledica, povreda. Tačno, kako da ne, ova letelica ima dosta snažne motore u odnosu na ranije letelice. I nije dečija igračka, naravno, ako je već neko kupio letelicu, može nama da se obrati, mi vršimo totalno besplatnu obuku. I jednostavno nam je cilj da bude bezbedno letenje, ipak se sa njom leti preko ljudi, preko dece, da ne bi došlo do nekog pada letelice na nekog, da se ne bi nekog povredio. 2 do 3 km razdaljina. Jeste, dalje može da leti. Naravno, zakonom je zabranjeno da se snimaju sve privatne površine, objekti, kuće, javne površine, kao i mobilnim telefonom svojim ili svojom kamerom što snimate, to smete da snimate. Znači, privatne površine, kuće i sve to. E sada mi tu dolazimo do jednog malog problema kada nas angažuje neko da mu snimimo njegovu kuću. Mi je snimamo sa, ne znam, 150-200 metara visine. Onda mi u tom snimku zakačimo i komšinske kuće i druge kuće iz susednih ulica i sve to, i onda moramo sve da obiđemo, da tražimo dozvole od tih komšija da bi se taj snimak emitovao, jer po zakonu ne smemo da snimamo. Gledalci mogu da pogledaju na YouTube-u? Naravno, na YouTube-u, znači Nenad Jović snimanje iz vazduha ili nsflight.rs, imamo web stranicu, tako i tamo mogu i da pitaju. A koliko nas košta, recimo, angažovanje kada su svadbe, veselje, pa, u pitanju? To je sve stvar dogovora. Znači, u suštini, recimo, najjeftinije što može da bude, to je 15 minuta snimka sirovog materijala, bez ikakve montaže i obrade, može da bude i samo 50 eura. Uživamo u kadrovima našeg grada. Kako da? Šta vam se dopalo u Staroj Pazovi? Znači, centar grada, naravno, park, vaša televizija, naravno, ulica i
Baš smo uživali. Nenade, hvala lepo što si bio moj gost. Prijatelji naše emisije vas puno pozdravljaju. Želim sve najbolje. Snimajte iz vazduha da uživamo u vašim snimcima. Kako da ne. Hvala i vama. Prijatno. Gledajte U ritmu pazove, slušajte Beat Band, gledajte U ritmu pazove. U narednim minutima, poštovani gledalci, energotretmani, šta to znači, kako se primenjuju, vidite u kadru i moju gošću, Margareta Vesna. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Pre svega mi recite, šta ste danas doručkovali i ručali, to me jako zanima. Voće, naravno, evo, već je bilo kod vas i u jutarnjem programu, je li tako? Dakle, najviše energije, i kad govorimo o energiji, ta hrana ima svoju energiju, je li tako? Pa onda ona hrana koju sami sa ljubavlju pripremamo ima najbolju energiju. Bez obzira možda čak i kakvog je sastava. Premda ja ipak preferiram da to bude sveže voće i povrće, sveži plodovi, oni kako dolaze iz prirode, jer su oni najbolje energetski tempirani, jel? Najbolje su energizovani, jer su energizovani od strane sunca, od strane majke zemlje, od strane etra, prirode, tako. Zabluda, reći će naši gledalci, lako vama pričati, možda ne radite neki težak fizički posao, pa jedete te voćke i zeleniš, a šta ćemo za one koji radite težak fizički posao? Da, opet kažem, možemo da postavimo pitanje kad se stvarno najedemo jednog složenog obroka, da li smo za neki fizički posao, ako smo iskreni prema sebi, tad nam se spava, prema tome ako jedemo laganu hranu, imamo laganu energiju i doći ćemo do toga da možemo i tekako da završavamo i teže fizičke i intelektualne poslove. Radite i energotretman. Tako je, evo, da kažemo gledaocima šta je u pitanju. Jeste, da, radi se o tretmanima zapravo koji osnažuju i pospešuju naše prirodne procese osnaživanja, vitalizacije, isceljenja. Dakle, to su samo tretmani koji su nekakav inicijator onoga što naše telo već samo radi, a to je da se regeneriše, da se isceljuje, da sve ono što, jel tako, mi znamo sami po sebi. Ako se posećemo, bez ikakve intervencije, to se zaceljuje, jel to je istina? Istina. Da, znači tako je za celo naše telo. Nekad je potreban mali neki podstrek, a neki taj podstrek nekada možemo da dobijemo od energetskih tretmana. Vi nam dajete taj podstrek? Zapravo, pa to ili ne sami čini sebi, ja. To je jedan, da kažem da sam ja tu samo jedan kanal, koji, da kažem, sprovede tu univerzalnu energiju, ona pokreće, a ta energija odrađuje za nas ono što treba. Jel, to ne radim ja. Gledaocima je to malo i čudno. Šta se tu dešava? Da li se nešto dešava? Da li vi sad tu nešto nama izmišljate toplu vodu? Ali to je sve normalno i jednostavno. Jeste, to je sve veoma jednostavno. Možda da kažemo da se radi o tehnici koja se zove Access Bars. Dakle, radi se o nečemu što pospešuje, kažem, naše te procese, a mi praktično to samo kanališemo. Ono što nas Access uči jeste da smo mi energija, prostor i svest. Energija, prostor i svest. Ne samo znači mi sad mislimo krv i meso i sve je to lepo, ali dakle, mi jesmo energija, možemo s tim da se složimo. Mi smo energetska bića. Dakle, ta energija je već sve prisutna i tu je. I mi je osetimo. Jel? Neki kad imamo, kako da kažem, mi unutar sebe to osjećamo. Sada, da li joj dajemo dovoljno na značaju i da li joj uvažavamo, to je sad drugo pitanje. Jel? Tako da, veoma je jednostavno. Aktiviramo 32 tačke na glavi, aktivacijom tih tačaka, ono što se dešava jeste da se naša svesnost proširuje. Što je šira naša svesnost, što je uvećana naša svesnost, sagledavanje naše je veće, sagledavamo veći broj mogućnosti, iz tih mogućnosti pravimo izbor i s tim izborom mi kreiramo svoj život. To je ono čemu ovi naši tretmani služe.
I onda oni mogu biti za šta god želite. Da li je to za zdravlje, da li je to za obilje, za ljubav, za šta god je danas čovjeku potrebno. Evo, da se smanji količina stresa, odnosno reakcija naša na taj stres, u stvari. Stresa će uvijek biti, samo je pitanje naše reakcije, kako na to gledamo. I znači, to su, da kažem, to je jedan fizički, metafizički nivo na kome ovo deluje. A ono što još je važno da tu pomenemo, jesu i formulacije određenih pitanja, zapravo da povedemo i osvestimo svoj govor, da povedemo računa i da osvestimo svoj govor i da vidimo, znači, šta na taj način mi za sebe projektujemo. Ovdje kroz Access to radimo umjesto sa, je li tako, zaključkom i afirmacijama, mi to radimo uz pomoć jednostavnih pitanja. Jer nas pitanja otvaraju ka većem broju mogućnosti. Evo, poštovani gledalci, krenut ćemo sa energotretmanom. Margareta, recite mi šta radite ovoga trenutka? Da. Meni je malo vruće, su to vaše ruke ili je meni vruće zbog vremena? To je, ovo vreme je takvo napolje da sigurno nije zbog vremena u ovom momentu, ali ono što ovo sada možemo da vidimo, a Branko i da osjeti, jeste mala demonstracija jednog tretmana koji inače toplo traje sat i po vremena. Tako malo je, toplo. Ono što sad radim jeste praktično povlačenje univerzalne energije iz univerzuma, iz kosmosa. I mi smo svi zapravo i sačinjeni od te univerzalne energije i mi smo deo te energije, a ono što možemo da sa lakoćem zapravo naučimo jeste kako da je koristimo zaista na svoju dobrobit i kako da nam ona bude veliki doprinos i možemo na ovaj način sebi puno da pomognemo. Zašto baš tako držite ovu ruku ili onu ruku? To je naravno s razlogom. Jeste, to je s razlogom na našoj glavi i naravno na celom našem telu, ali ovdje sada konkretno radimo na delu, znači na glavi i povlačimo energiju i to su određene tačke na kojima to radimo, gdje će to imati taj najveći efekat. Ono što mi je još važno možda ovdje da kažem, pomenula sam već da, znači, osim što radimo na ovim tačkama, radimo i određenje, jel tako, čišćenja raznih ograničenja koje su nam se stvorila tokom svih ovih godina života i sa kojima smo došli iz nekih možda i ranijih života. Dakle, ono što radimo jeste da ta, na ovaj način ta ograničenja prevazilazimo, brišemo, znači sva ona ograničavajuća uverenja koje imamo. Važno je isto napomenuti da Access nas uči da osnažujemo ljude da spoznaju da već sve znaju. Ja volim da kažem, naš narod kaže nisam se naučen rodio, međutim šta ako se ipak jesmo naučeni rodili? I šta ako smo ipak došli na svet sa svim onim znanjima koje nam stvarno trebaju za jedan kvalitetan i prirodan život? Sve što treba da uradimo jeste da se toga setimo i ovakvi tretmani nam u tome mogu biti podrška i doprinos da se zapravo setimo da sve već znamo i da na jednostavan i lak način to u životu i primenimo i da živimo onu lakoću i radost zbog koje smo ovdje. Ja mogu da u ovo verujem ili ne verujem. Bitno je da sam skoncentrisan ili tako, da sam miran i vi radite svoj posao. Ja radim svoj posao, zapravo energija radi svoj posao. Ja sam tu da držim prste, a vi ste tu da uživate i da što se kaže opustite. Ništa se specijalno od vas ne zahteva, ali kao što ste rekli, itekako se osjeća, jel? Kakav boljitak ću ja osjetiti? Recimo, tretman traje koliko? Sat i po vremena? Pun tretman traje sat do sat i po vremena. Zavisi koliko nam energija nalaže, šta ćemo da radimo i koliko ćemo da, jel tako, i gde je ono što treba, da kažem, tretirati. Ali uglavnom, znači, je to nekih sat i po vremena da tretman traje. Boljitak koji možete da osjetite ili kao posle dobre masaže ili 10 sati spavanja, a u najboljem slučaju može ceo život da vam se promijeni. Meni jeste. Samo je glava u pitanju ili se rade još neki delovi? Rade se još neki, ali uglavnom je ono što je glavno je na glavi. Se rade tačke na glavi. Dajte još malo nešto da vidimo te tačke koje ćete još obuhvatiti. Da, evo kažem, to su i ovo da kažemo da nekako i završimo. Znači, ovaj deo tretmana je već i neka završnica, ali kažem, to je kada je pun tretman, onda No, znači, vi ste odmah osjetili učinak. Znači, meni će sad sve da se okrene sve može da krene, na bolje. Sve može da krene i uvijek pitajte samo kako može bolje od ovoga, jel? Kako god da izgledaju stvari, da li smo mi odredili da su one pozitivne ili negativne, kako god da izgledaju, mi smo to odredili pozitivno i negativno. Dakle, ajde da mi pitamo kako može bolje od toga, bez obzira
kako na izgled, na prvi pogled sve to sedeći izgleda. Sedeći ili ležeći stav? Kad se ovi tretmani za demonstraciju rade, onda je to ovako, možemo sedeći, a kada se radi pun tretman, naravno onda vi ležite, ja sedim i radim tretman. Ustajem po potrebi i sve ostalo, ali znači vi potpuno udobno ležite i odmarate, opuštate se. I ono što se dešava je deo tog procesa. Znači, oslobađamo se ograničenja, oslobađamo se stresa, oslobađamo se napetosti, pokriću se procesi prirodnog iseljenja tela i celog bića na više nivoa i završimo sa tim da pitamo kako može bolje i šta je sve moguće. Nemojte sada jer da... ono što mi jesmo, jesmo beskonačna bića, jel? Nemojte sada da ja zaspijem, ja moram da radim. Da, nećete sigurno, sad ćete samo još ornije da radite. Sa više energije. Radite i seminare i svako od nas može da nauči to što ste vi naučili. Tako je, ovo je veoma sve jednostavno da se nauči i obučavamo i decu. I kod njih to ide čak i mnogo spontanije i mnogo jednostavnije i lakše, jer nemaju toliko predrasuda i ograničavajućih uverenja kao odrasli. Nije se toliko napakovalo, jel? Tako da kod dece to ide jako lepo i brzo, ali naravno sve odrasle, sve apsolutno nema ograničenja, nema kontraindikacija. Veoma je lagano, veoma je jednostavno, svako može da nauči da radi ove tretmane. Zapravo, svi mi već to nekako i znamo, jel? Ovo su samo neke, da kažem, osnovne smernice koje se dobijaju na seminaru, dobija se priručnik, dobija se sertifikat i vi bivate i, da kažem, uvedeni u tu bazu gde, kao praktičar, jel tako? Tako da, znači, možete, imate pravo u 130 zemalja sveta da radite tretmane i da jeste i da budete ljudima doprinos. Najavljamo u septembru. Biće, znači ovi seminari praktično već svakog vikenda možete završiti seminar, ovog vikenda ima jedan. A u septembru ćemo sve to još da obuhvatimo sa dopunit ćemo i sa ishranom i sa vežbanjem zdravim i sa plesom. Biće kreiran fantastičan seminar, tako da pozivam vas da nam se pridružite. Svakako, hvala vam. Gledaoci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Tako Margareta je, Margareta Vesna. I da probaju je. Čokoladu. Jeste, da naprave čokoladu i da zaslade sebi život, ali da i svoju hranu i svoj život da jednostavnom, laganom energijom energizuju i sve će biti kako treba. Hvala i samo da pitaju kako može još bolje. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala vama na pozivu. Ja sam Miodrag Blizanac, osnivač inkluzivno umešovito Hora Ison i festivala Hearts and Harmony. Slušajte nas i gledajte nas kroz emisiju U ritmu Pazove. Dobrodošli u emisiju U ritmu Pazove. Počinjemo pričom sa Brankom Petrovićem, vašim poznatim voditeljem, poznatim TV licem. Branko, kako je uopšte raditi na televiziji? Je li to, nekako mene stalno pitaju, je li to baš onako stresan posao? Jako. Pre svega hvala što ste me pozvali. Drago mi je da sam u vašem društvu. Nešto kasnije ili za koji dan doći ću malo i do pozorišta i do baleta, pa ćete mi malo pokazati. Nisam dugo bio. Jako stresan posao, ali ja ga volim. Radim ga preko 20 godina i uživam u svemu što radim. Je li vam se dešavalo da vam se, recimo, pogotovo kad je živa emisija, da vam se neki gosti ne pojave? Dešavalo mi se da padaju u nesvest, zato što nisu popili tabletu za pritisak. I to se dešava, ali malo pobledi, požuti i onda ja kažem EPP, pa nastavimo dalje. Je li sada ide neki odmor, ne, pauza ne, ili se radi? Radi se do kraja jula, u avgustu je pauza i od septembra, Bože zdravlja, krećemo dalje. Hvala što ste došli i hvala što ćete biti moja gošća u narednih 10 minuta. Vi ste balerina Narodnog pozorišta, vi ste voditeljka, nešto ćemo kasnije o tome. Do kraja meseca se radi i potom i u baletu nastaje pauza. Da, mi radimo do 26. juna na repertoaru Narodnog pozorišta, onda je Krcko Oroščić ili Tište Kunček, tako ćemo završiti ovu sezonu, ali smo zvanično jeli na odmoru od 1. jula i do 23. avgusta smo na odmoru, počinjemo onda da radimo i sezona onda tamo negde polovinom septembra počet ćemo jeli, sa novim predstavama i sa novom sezonom. Mnogo toga ste igrali, a šta biste voljeli da igrate što recimo niste igrali? Pa ja već spadam u stare balerine, meni se već karijera završava. Ja sam već 20 godina u Narodnom pozorištu, baš kad je bio dan Narodnog pozorišta dobila sam značku, zlatnu značku za 20 godina. Moram priznati da sam, kada sam gledala ranije, kada sam bila u publici, kada sam gledala svoje kolege kada primaju tu značku, čak mi je bilo i smešno kako su svi potrešeni, pa kako imaju tremu. Međutim, onda sam shvatila kada sam izlazila da uzmem tu značku, 20 godina stvarno nije malo.
Nije malo. Meni je Narodno pozorište matična kuća od početka kada sam završila baletsku školu Luja Deviče. Inače, ja sam bila u Sarajevu, tamo sam počela sa školovanjem i tamo sam igrala malo u Narodnom pozorištu. Bila sam još mala. Diplomirala sam ovde u Beogradu u školi Luja Deviče. Moram da kažem da sam se ja, nekako mi je bilo malo, uvek to ističem, malo mi je bilo i nedovoljno mi je bilo da samo budem na toj srednjoj baletskoj školi, Luja Deviče, jer kažem, vek balerina je jako kratak. I mislim da vi dosta toga sa 40 godina tek možete da počnete da radite i da radite. Ja sam se školovala i završila sam filozofski fakultet i diplomirani sam pedagog, tako da eto i to može da mi, mislim da mi koristi u daljim nekim jeli, profesijama, a i u ovoj profesiji drugoj. I kažem, bila sam strašno uzbuđena i odigrala sam sve uloge u kojima sam sanjala kada sam bila još u baletskoj školi. To su uglavnom bile neke karakterne uloge. Mene su još u školi kada su bili ti koncerti baletske škola nekako uvek gurali, kako mi to kažemo, i stavljali da igram, ne znam, čard daš ili španske igre ili ciganke. To su bile nekako moje uloge i to su bile uloge koje sam ja želela da odigram u Narodnom pozorištu. Upravo taj čardaš, upravo ta ciganka u Don Kihotu, španska igra u Labudovom jezeru, Mercedes u Don Kihotu. To mi je bio veliki, veliki san. Ja sam to sve odigrala, tako da sam ja svoje želje ostvarila. A uvek ima nekih uloga i koje možda nisam odigrala i koje bi mogla da odigram, ali nažalost nema ni dovoljno baleta i nema dovoljno ni predstava, tako da se mi tu nekako, da kažem, guramo sa mladim balerinama koje su tek ušle i koje tek trebaju da stvaraju svoje karijere. Recite, molim vas, kako je izvodljivo i koliko se uči da se u baletankama onako stoji na prstima? To svi pitaju. To je jako teško i, rekao bih, bolno. Pa jeste bolno, ali nekako vam se prsti naviknu na to. Naravno, stavljate i flastere, imate i posebne uloške i vata se stavlja, ali tu je, vi nastojite na svojim prstima, tu je gips. I to je potpuno zaštita, još kad stavite, znači, taj uložak, vi ste zaštićeni i stojite. Naravno, to se vežba. To je sve stvar vežbe, jeli? I sad nekom može da bude dobra balerina u špic patikama, znači mi imamo balerine koje igraju u špic patikama, odnosno u špicama, imamo balerine koje igraju u cipalama i koje igraju karakterne. Ja sam prošla i jedno i drugo, znači vi da biste došli do tih karakternih uloga i da biste igrali cipele, u cipelama, prvo morate da prođete i to. Ja sam igrala i to su vam i, ne znam, da sad ne nabrajem razne uloge u Uspavanoj lepotici i Žizeli i tako dalje i tako dalje. Kažem, sve to stvar vežbe, ajde da kažem trening. Boli, ali nekako vam i oguglaju noge, tako da vam je to potpuno nešto normalno, kao da obuvate tenisice. Ima li neka uloga koju se uvek radujete kada saznate da ćete igrati? Pa kažem, sad nešto nema uopšte predstava. Mislim, nije bilo baš nešto predstava na repertoaru, moram da priznam. Mi se nekako guramo sa operom i sa dramom u Narodnom pozorištu. Nema nekako dovoljno jeli, mesta, nema dovoljno termina. Nažalost, stvarno, mi smo tokom ove sezone imali samo jednu premijeru, što je stvarno strašno. Da vi tokom cele sezone koje traju od septembra mjeseca do jula sljedeće godine odigrate jednu premijeru, to je bila predstava Dorian Gray. Nema mesta zbog pozorišnih predstava, ali tako? Uglavnom, drama ima, moram priznati, najviše i imala je tokom i ove sezone, imala je najviše nekako premijera. Dobro, tu su i operske predstave. Jesu, i opera je imala. Jeste, svi smo u jednoj zgradi. U čemu je, da li mi nemamo... Hoćemo li doživjeti, dobijemo? Pa ne znam da li se uopšte o tome razmišlja. Koliko bi to bilo dobro za nas ili možda ne bi, ne znam, možda je publika navikla da ide u Narodno pozorište i da je to stvarno nacionalna kuća u kojoj ima i kojoj se igra balet. A opet, naravno, kada bi se prebacilo u neki drugi prostor, pa kada bi to zaživelo, onda bi to dobilo neku posebnu energiju, još neku publiku. Ne znam, ali ja sam za to da svakako nekako treba
treba i riskirati i da treba pokušati i da mladim igračima treba obezbediti i dati im mesta i prostore da igraju, jer nama igrači odlaze u inostranstvo zato što ne dobijaju ugovore, jer mi ne možemo da idemo u penziju jer nam beneficirani radni staž nije usklađen sa godinama života sa jedne strane, a sa druge strane nekako nema uloga za njih i oni su nesrećni, oni su mladi, žele da igraju i to puno da igraju, ništa im se od toga ne nudi i nažalost odlaze u inostranstvo. Sjajni su igrači i mi gubimo te igrače. U ovom trenutku Beogradski balet, moram da kažem, nekako nema zvezdu. Beogradski balet nema zvezdu o kojoj se, mi znamo, ranije sa mnogim igračima se i pričalo i svi su išli da gledaju samo tog igrača. Nama treba tako igrač neki sa tom harizmom, pre svega, strašnom energijom koja privlači publiku, ali i sa odličnom tehnikom. To je 2-1 ili 3-1, to je najvažnije što se tiče ove umetnosti pa i mnogih profesija. Tako da kažem, mi moramo da stvorimo i da nekako nađemo mlade. Znači, mi imamo igrače, ali oni već polako odlaze sa scene i završavaju svoju karijeru. Znači, ja ističem mlade prve balerine i mladog prvog igrača, pogotovo su muškarci problematični jer nekako svi misle da je balet umetnost žena, a ne muškaraca. Mislim da je to velika greška. Kad smo kod kolega, je li vas kolega dobro drži? Vas se nekad desilo da vas ispusti, ne daj Bože? Ne, nije se desilo da ispusti, ali se recimo desilo da nekako vas dobro, kako mi kažemo, nego da vas, kako mi to kažemo, dobro ne postavi na nogu, pa onda izgledate malo krivi, da vam malo atitid nije u redu, ili vam je recimo kolega niži, to je isto kod nas problem. U posljednje vreme imamo niže muškarce, niže baletske igrače nego što su nam devojke, pa je onda problem, vi izgledate malo krivi, a u stvari je problem zato što vam je partner niži, pa ne možete, odnosno njegovo rame vam je tu, pa ne možete da stojite uspravno. Kako to funkcioniše na sceni? Znamo da operski pevači i glumci imaju šaptače, a vi nemate, iako se desi nešto nepredviđeno na sceni? Ne, bilo je, mislim, razne stvari. Mislim, publika to ne zna ili ne zna, ali ne bi trebalo da zna. Tu ste da uskočili vi kolega, igrači? Pa jeste, mi nemamo, kažem, šaptače, možda neko od uvežbača može da stoji sa strane u kulisi pa da malo nešto kaže na koju stranu da se ide. Tu smo mi, recimo, koji smo na sceni pa govorimo sad je, ne znam, šanžman, pa ideš tamo, pa balanse, pa ideš na levu stranu, pa desnu, pa sad. Eto, recimo, međusobno mi možemo da pomognemo kolegi. Ako se desi, recimo, da se neko povredi tokom predstave ili da nekome pozli pre predstave, pa kolega mora da uskoči. I to se dešavalo posebno sad u posljednje vreme, ali generalno to se ne dešava i mi nemamo takvih problema. Imamo uglavnom dovoljno proba da neko može da zameni. Sve je to u redu, lepo si igrala, opet vi ne znate da li će se nešto desiti. Ne predviđeno sceni, to je igra. Pa mislim, jeste igra. Evo recimo šta se nepredviđeno desilo. Mi smo igrali Žizelu koja je bila otkupljena. Ona je dvočinka. Nama je samo javljeno da ćemo da odigramo prvi čin, da drugi čin nećemo igrati. Što je stvarno, to se samo otkazuje kada se povredi igrač. Šta je bio razlog? Pa bio je razlog zato što doktori koji su došli da gledaju Žizelu imali su koktel nakon predstavlja i nije mi odgovaralo da budu 2 sata u pozorištu, nego samo sat vremena. Tako da, eto, odigrali smo samo jedan čin Žizele, drugi čin ih nije interesovao, pošto su imali neke druge obaveze, tako da mislim da je to stvarno, ne znam, da kažem strašno ili jedno nepoštovanje umetnika ili umetnosti uopšte, pogotovo baletske. Nemate beneficirani radni staž, odlazite normalno u penziju, ali ste vi počeli... Mi imamo beneficirani radni staž, ali nama beneficirani radni staž nije usklađen sa godinama života, to je problem. I kad ne budete balerina, bit ćete voditeljka? Pa mene novinarstvo odavno već interesuje, ja sam nekako paralelno, kada sam bila u tom nekom zaletu i zamahu u Narodnom pozorištu, počela da se bavim i televizijom i novinarstvom, upravo opet iz razloga što sam uvek, mi je smetalo zašto baleta nema dovoljno na televiziji, zašto se o toj umetnosti ne govori dovoljno. Ja sam počela na televiziji Politika, koja je bila sjajna televizija, gde sam zaista mnogo naučila, gde sam radila brojne žive emisije, ali sam počela sa emisijom koja se zvala Svet baleta, koja je bila
o igri koja je bila posvećena mojim kolegama koje sam ja predstavljala, a i eto, trudila sam se da malo informišem i publiku šta se dešava u inostranstvu. I onda kada urednici vidi kako se vi ponašate ispred kamera, kako se slikate ili kako se to kaže, onda ne može to. Da, onda ne može to da ostane na jednoj emisiji. Ja sam radila jutarnji program i čuvenu emisiju Gala, Vesna Delić mi je bila urednica, od nje sam zaista dosta naučila. Te žive emisije su... Koju ću uskoro gledati u vašoj emisiji. Da. Te žive emisije su ovako najvažnije, tako da kažem, eto, tako je počeli. Nekako kad se vi inficirate tim novinarstvom i televizijom, ne možete da pobegnete od toga. Ja sam shvatila da mene televizija strašno privlači, da ja to volim da radim, da je to meni ne predstavlja nikakav stres i neki napor, da ja uživam upravo radeći to, tako da, eto, ta druga profesija polako postaje moja prva profesija. Emisija ekološnog tipa, 4 goste imate, u pitanju je Portret Plus. Da, emisija Portret Plus je 30-minutna emisija koja ide na televiziji Naša u Beogradu. Imam uglavnom po 3 gosta, jer ja slikam portrete svojih gostiju, između ostalog i uz pomoć njih, jel tako? Oni mi pričaju o svojoj karijeri, svom životu, nekim svojim skrivenim talentima, najavljuju isto tako neke zanimljive stvari. Snimate na svom terenu? Snimam, da, u Muzeju Narodnom pozorištu, u svojoj matičnoj kući, to je moj studio, tako da eto, i to koristim. Zahvaljujući televiziji upoznali ste i vašeg sadašnjeg supruga? Pa moglo bi se reći da jesam. Još kada sam radila na televiziji Art, moj Goran radi u Vojnom muzeju, bio neki događaj u Vojnom muzeju, trebalo je to da se najavi, mi smo se dopisivali mailom, on je došao sa gostom koji je bio, jeli, na televiziji Art. Znate, kada vi osjetite, kada vam se neko dopadne i ta energija, ja sam odmah znala da je to to. To su osjetili i kolege kamermani, realizatori, jesu, pa su se oni su odmah rekli, da, oni su se šalili, tako da su bili u pravu i eto, mi smo se, vrlo brzo smo i počeli da živimo i vrlo brzo smo se uzeli i dobili posle ćerkicu, tako da je. Hoće li vaša ćerkica Iskra imali afiniteta prema baletu ili prema mikrofonu? Evo, ona ima 3,5 godine, sada je sad to neki novi fazon. Svako večer oblače neku haljinicu, ovaj, kao baletsku sa trikom i dole sa tilom i ovaj, igra, pravi neke zanimljive koreografije, više onako neke moderne, savremene. Ovaj, ne znam gde je videla, možda je moja mama uči, koja je inače bila balerina, ona kaže da ne, sad ne znam. Ovaj, verovatno na internetu i na televiziji. I dosta recituje i peva, tako da i odlično glumi. Tako da možda će tu biti, možda neće biti balet, ali neko pozorište u najavi sigurno će da proba sad šta će biti njen izbor svakako. Ko je plovio Drinom ili voli Drinu, pa ste vi dobili to ime? Pa ja sam rekoh iz Sarajeva, mama, ovaj, moj tata je iz Sarajeva, mama je iz Beograda, Drina je na granici i eto, odatle je Drina, a ja uvek oću i trudim se da ispravim neke krive Drine i ceo život, tako da eto. Ne možete. Opustite se. Hvala lepo što ste bili moji. Hvala. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala. Želim vam puno uspeha, igrajte balet. Hvala. Dokle budete mogli da igrate i gledat ćemo. I mi se vidimo. Portret Plus. I mi se vidimo u emisiji Portret Plus. Hvala lepo. Moje ime je Nemanja Nešić, iz grupe Mali princ iz Novog Sada. Gledajte emisiju U ritmu Stare Pazove. Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci. Siniša Bosančić, moj i vaš gost, praktičar iz Novog Sada. Dobro mi došli. Bolje vas našao. Vi ste voljeli u Pazovu da dolazite s razlogom, a možete doći kao praktičar, međutim dolazili ste kao košarkaš. Tako je, ja nisam prvi put u vašem mestu. Dolazio sam dosta puta na košarkaške utakmice, da kažem da vojao sam bitke košarkaške. Jeste gubili, dobijali, bilo je svega? Pa bilo je svega, da. Ostalo mi je u sećanju jedna utakmica, danih je to godina bilo, gde sam odigrao, da ne kažem, jednu od svojih najboljih utakmica u karijeri. U ovoj staroj sali, tu kod Vatrogasnog doma. 2-0-0, tako? 2-0-0-2. Dobro. Da, okruglo 2 metra. Pričamo o ličnom razvoju i predlažemo gledalcima, pred svega vidjeli smo malo pre u kadru, doktor Erik napisao je fantastičnu knjigu i predlažemo da je gledalci pročitaju, ako nisu do sada. Tako je. Lični rast i razvoj je u suštini potreba svakog čovjeka. Pogotovo, stvari od uveka, pogotovo da kažemo u današnje vreme.
svedoci smo da se, da kažem, svi ljudi oko nas malo gube u ovom savremenom načinu života. Malo smo mi pogrešno isprogramirani, na pogrešan način gledamo i doživljavamo stvari i jednostavno ne znamo na koju stranu da se okrenemo. Ja sam, da kažem, od svoje neke 20. 21. druge godine počeo se pitam šta kako funkcioniše, da kažem, u ovom našem životu, na ovoj našoj planeti. Tražio odgovore skoro 20 godina svugde okolo, dok nisam došao do saznanja i do spoznaje da su svi odgovori u nama i da treba da se okrenemo nama, da počnemo da radimo na sebi, da rastemo, da se razvijamo i da jednostavno puno lakše prolazimo kroz život na taj način. Taj neki rad na sebi i spoznaja intenzivno zadnjih 5 godina me je dovelo do toga da sam došao u kontakt sa ovom knjigom doktora Erika Perla Leči druge, leči sebe. Prva neka informacija koju sam dobio vezano za rekognitivnu energiju me je zainteresovala. Kupio sam knjigu, to sam bio u Beogradu da čujem tu informaciju. Svratno je sad kupio knjigu, pročito je, oduševio se. Prošao te tretmane, seanse rekonektivnog isciljivanja i lične rekonekcije i jednostavno osetio u sebi da želim time i da se bavim. Pa sam i završio obuku za praktičara rekonektivnog isciljivanja i lične rekonekcije. Kakva je to energija u pitanju? Pa rekonekcija kao rekonekcija je novi, najviši oblik i najviša frekvencija lečenja i isciljivanja trenutno poznata na našoj planeti. Sastoji se od dva pojma, rekognitivnog isciljivanja i lične rekonekcije. Rekognitivno isciljivanje je praktično automatski i najviši oblik isciljivanja koji je poznat na našoj planeti. Vrlo je jednostavan i začuđujuće efikasan. Energija koja se javlja tokom rekognitivnog isciljivanja nije dosta zabeležena i vrlo je inteligentna, ima autonomnost u radu i izuzetno efikasna. Ono što je, da kažem, interesantno prilikom rekognitivnog isciljivanja, ta energija zna, da kažem, sama vrši dijagnostiku, određuje prioritete i sama sprovodi svoj terapeutski plan, što automatski isključuje bilo kakvu grešku i neku neprijatnosti. Znači, tako da ljudi koji, da kažem, dobijaju seanse rekognitivnog isciljivanja su automatski u potpunosti bezbedni i sigurni u svakom pogledu. Da li možemo da najavimo neko predavanje? Da li u Pazovi možete da održite neko predavanje? Pa naravno, ja sam držao par nekih predavanja i u Beogradu i u Novom Sadu za svoje prijatelje, poznanike. Znači, možemo i organizovati i u Pazovi predavanje gde bi ja i moje koleginice ili da kažem i mentor u udruženju praktičara rekonekcije Srbije, praktičara rekonektičara Srbije, došli vrlo rado da podelimo to sa vama. Ono što ja vam mogu reći u ovom trenutku je to da podelite s vama jednu informaciju, je to da dr. Erik Perl dolazi ponovo u Srbiju početkom jula, znači tačnije 3. jula u Beogradu u hotelu Crown Plaza, drži predavanje od 19 časova, znači sve te neke informacije vezane za to predavanje ljudi mogu naći ili na Facebook stranici praktičara rekonekcije Srbije ili na internet stranici udruženja praktičara rekonekcije Srbije. Gde najviše grešimo i gde vi možete da nam pomognete? Pa ono što je ljudi kroz tretmane rekognitivnog isciljivanja dobijaju je to da praktično čovjek dobija i ono što sam ja doživio naravno kroz svoje iskustvo je to da mi dovodimo u ravnotežu, harmoniju, balans čovjeka na svim nivoima, i na fizičkom, i na emotivnom, i na mentalnom, i na duhovnom nivou, i čak i spiritualnom. Praktično mi počinjemo drugačije da funkcionišemo, apsolutno. Dolazi do promjena, da kažem, u životu i u mom životu su se desile naravno pozitivne promjene. Isto tako, ako se odradi tretman, ajde kažem, završi vezano za isciljivanje,
To su tretmani gde nema fizičkog dodira, klijent, čovjek leži na stolu zatvorenoj oči i samo se opusti i pretpusti. Taj tretman traje 30 minuta i radi se tri tretmana u tom jednom ciklusu. Mogu ti tretmani eventualno posle da se ponavljaju, ali generalno kroz ta tri tretmana čovjek dobije ono što mu treba i ono što je najbolje za njega u datom momentu. Naravno, čovjek treba da želi to i da veruje u to i da prihvati te promjene koje se manifestuju. Neke se manifestuju trenutno, neke se manifestuju posle par dana ili par nedelja ili čak par mjeseci. A to je samo zbog toga što su promjene koje se dešavaju sveobuhvatne i potpune. Znači, na svim nivoima. I jednostavno, ljudi ne treba da se uplaše tih promjena, nego jednostavno to da prihvate. Jer automatski samo time olakšaju sebi, što kaže, funkcionisanje i naravno prolazak kroz život i svakodnevne stvari. Gledalci mogu da podsete vašu Facebook stranicu Udruženja praktičara, ili tako? Tako je, naravno. Tam mogu dobiti, da kažem, neke informacije koje ih interesuju, da postave neka pitanja. Znači, u potpunosti smo otvoreni za deljenje praktično ovih frekvencija, novih frekvencija, jer praktično u ovom trenutku, u zadnjih par godina i u narednom periodu je dolazak novih informacija i frekvencija i energija na našu planetu, a kroz rekonektivnu energiju mi praktično klijentu dajemo spektar tih informacija i svetlosti i energije koje nas dižu na jedan viši nivo, jer sve se menja na ovoj našoj planeti i tako i čovjek mora da se menja, mora da radi na sebi, da sebe nadograđuje, nadopunjuje. Rekonektivna energija i, da kažem, proces rekonekcije samo nam omogućava da to odradimo brže, kvalitetnije i sigurnije. Siniša, hvala lepo što ste bili moj gost. Hvala i vama, bilo mi je čast što ste me pozvali. Sve najbolje. Također, vidimo se, prijatno. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul, Stara Pazova. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure. Nega kose botoksom. Trajno ispravljanje kose. Profesionalno šminkanje. Za sve vaše najvažnije trenutke. Nadogradnja i izlivanje noktiju. Privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit. Šišanje svećom. Najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi. Ćirila i Metodija 26 310 052 i 06 382 11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote Mimi. Još jedno naše druženje polako privodimo kraju. Hvala što ste i ove srede bili sa nama. Gledajte nas i u repriznim terminima u četvrtak i u subotu. Gledamo se sljedeće srede. Do tada, svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.